Vranje je spremno za državanje desete jubilarne olimpijade koja će okupiti najveći broj učesnika do sada. Prognozira se da će učestvovati između 6 i 7 hiljada učenika. Koliko grad ulaže u razvoj školskog sporta i da li ima kapaciteta za organizaciju olimpijade, utvrđeno je još kada je podneta i odobrena kandidatura, istako je Željko Tanasković. Nismo imali dilemu da će sve biti kako treba videli smo da ovde postoje stvarno uslovi i iz dana u dan, kao što kažem, dosta se radi na, na toj sportskoj infrastrukturi. Naravno, najveći problem je bio smeštaj. Eto, našli smo i tu soluciju da deca budu smešteni u kasarnama. Obično kasarne koje imaju jako odlične uslove, znači za decu, gde će deca biti na sigurnom mestu, u svakom slučaju mislim da je sve spremno i ono što, što je jako bitno, što uvek kažem, a to je da, da postoji dobra volja i jako je bitno da, da je i grad Vranjes uključio sve ovo, jer potrebna nam je ta logistika i nešto što, što u velikoj meri nam daje mogućnost da, da, da će se biti u redu. Sastanku je prisustvovalo oko 30 koordinatora iz cele Srbije. Oni će biti zaduženi za organizaciju takmičenja. Prezadovoljen sam svojim kolegama koji su došli iz cele Srbije, odnosom njihovim prema olimpijadi koja nam prestoji i normalno kao nama kao gradu domaćinu. Mislim da ako ovo pokazuje i ovaj sastanak, a ja sam tu 14 godina, znam, prošle su tri olimpijade na kojima sam učestvojio na ovim sastancima, mislim da je atmosfera fenomenalna, da su ljudi zaista voljni da urade najbolje što mogu od sebe da ova olimpijada protekne na najbolji mogući način i da normalno ono što je svima nama važno to je da najbolje ekipe odu kao pobednici sa ovog takmičenja. Pokrovitelj olimpijade je Ministarstvo omladine i sporta, tako da je u te svrhi izdvojeno oko 16 miliona dinara. Grad Vranje je uložio oko 10 miliona za adaptaciju sala i terena iz gradskog budžeta. Sve ono što se tiče uh, finansiranja tih mladih ljudi koji dolaze da spavaju ovde, ishrana, zatim pehari, diplome, medalje, plaćanje sudija, lekarske službe i svih tih nekih stvari finansira Ministarstvo omladine i sporta preko Saveza za školski sport Srbije. Sve ovo drugo što smo mi radili kao grad, a rad odnosi se na pripremu i sređivanje svih terena i svega ono što, što, mi kao domaćini trebamo da uradimo kompletno finansiranje iz budžeta grada. Učesnici sastanka složili su se u jednom, da svi rade u istom cilju, a to je da mladima pošalju poruku da treba da se bave sport.